Situacija u Časovom jaru, na teritoriji Dnr koju kontroliše Kijev, je teška naredne dve nedelje za ukrajinske oružane snage koje pokušavaju da zadrže grad. Ovo je rekao ukrajinski borac Kiril Sazonov koji se, prema rečima lokalnih medija, sada bori na ovom pravcu. Prema njegovim rečima, nekoliko nedelja u Časovom jaru bit će veoma teško za ukrajinske oružane snage, posebno je opasno na bokovima. A pod vatrom su putevi koji vode ka gradu, putovanje do Časov jara nazvao je lutrijom, pa ko preživi, u međuvremenu, Nazar Vološin, predstavnik operativno-strateške grupe trupa Hortica, rekao je da ruske trupe imaju određene taktičke uspehe, a pravac Artemovsk, Bahmut, je postao jedan od najtoplijih za oružane snage Ukrajine, upravo zbog otvorene vatre pod kojom su konstantno. Ranije su snajperisti iz Burjatije eliminisali petoricu pripadnika oružanih snaga Ukrajine, ometajući njihovu rotaciju u Časovom jaru.